ključev cvet, suncokret, nosi simboliku širom sveta. Jedna od njih je da ako ga nekome poklonite, želite mu dug život. Evo imamo neke vredne ljude, nadamo se da će biti nastrojeni gostoprimivo. Dobar dan, srećan rad, kako ste? O, ni manje ni više, naišli smo na dva vredna gospodina. Jesmo vredni. Je se pokvario auto? Pa nije. Sad ćemo da vidimo šta je. Jel od dva majstora bude jedan dobar? Ne može, od nas ne verujem da će biti i jedan dobar. A ja sam samo došla da vas pitam, da li vi znate šta suncokreti simbolizuju? Suncokret? No, šta? Da li vi znate? Ne. Evo, ja vam poklanjam jedan suncokret, jer on simbolizuje dug života, a to vam želimo bojici. Baš ti hvala. No, da možda bolje ovom golfu, da jel ovo golf, ja se malo slabije, da poželim dug život. Golfu je potrebniji duži život, da, nego nama. Eto, suncokret za golf. Dok neko popravlja automobil, neko kosi travu, seče živu ogradu, sada ćemo vidjeti kakvog su raspoloženja ovi ljudi. Dobar dan, srećan rad! Dobar dan! Kako ste? Super, od vas. Kako ide posao? Pa evo, borimo se sa živom ogradom. Je li težak to posao? Ma nije, super. Svaka vam čast. Jel ima nešto vre žensko? Ovde, ima moja žena. Ajde pozove. Zoćo. Da li vi znate, dobar dan, da li vi znate šta simbolizuje sunce? Sunce. Dobro, i to se uvažava, sunce. A simbolizuje i dug život. Pa smo svratili samo da vam poklonimo jedan sunce. Hvala mnogo. Evo, lepo dvorište, čovek ljubazan. Dobar dan. Srećan rad, kako ste? Evo, bio na mojoj privatnoj cevki. O, kako je bio? Pa raskladio se tamo dovoljno. Hvala. Imate divno dvorište. Pa to je zaslužna supruga. Ja samo asistiram, čupam ono što je višak. Znači, supruga je zadužena za cveće i vaš izgled. Pa za moj izgled je zaslužena priroda i roditelji. A sad za ostalo ne znam. Jel vi znate šta simbolizuje suncokret? Pa verovatno nešto dobro. Sunce. Simbolizuje dug život i svratili smo samo da vam damo jedan suncokret i to vam poželim. Pa hvala vam to, ja sam sebi želim još 33 godine. Stavite vi taj suncokret u vodu, želimo vam... I da iscedimo ulje i da se lečimo.